Evo, je malo na kuda, to je to. Daj, kangal. Beš samo, je mrš. Srednjoškolac iz okoline Beograda počeo je da postavlja nezgodna pitanja. Želeo je da sazna gde i zašto odlaze njegove pare za hranu. U suštini, malo sam zalutao. Sad bi ovde trebalo da idemo desno. Ali gde? Ti slušaš Glasnu žicu, novi podcast CINSA o tome kako se javni novac upotrebljava i zloupotrebljava i kako mi možemo ili bi bar trebalo da to zaustavimo. Ja sam Jovana Tomić. A ja Stefan Marković.